Moje ime je Saša Đorđević i ispred svih ovih partnerskih organizacija prvo najpre bih želeo da vam poželim dobrodošlicu na današnji skup koji se bavi temom svrsishodnosti javnih nabavka za policiju. Ovaj skup se organizuje u okviru projekta koji podržava Evropska unija i tiče se jedne malo šire teme, tiče se integriteta policije i projekat se ne bavi samo integritetom policije u Srbiji, već i u celom regionu i upravo danas i u nekoliko narodnih dana od Tirane pa do Sarajeva organizuju se slični skupovi na temu integriteta policije na Zapadnom Balkanu. Ovo je sad na neki način postala i tradicija, zato što već od 2015. godine uvek se na početku decembra nalazimo upravo u ovom prostoru gde pričamo o nekim glavnim nalazima do kojih smo došli tokom ove godine, ali u nekom malo širem formatu. Međutim, danas smo odlučili da ipak suzimo temu i da se bavimo isključivo javnim nabavkama i postoje dva razloga zbog čega smo to danas izabrali. Prva razlog je na neki način i razumljiv, u toku je rasprava o budžetu za 2018. godinu i kao što ste videli po medijima, tri organa sektora bezbednosti, pre svega policija, Ministarstvo unutrašnjih poslova, Ministarstvo odbrane i Bezbednostna informativna agencija su dobili povećanje u budžetu, odnosno imaju više sredstava na raspolaganju. Značajno veće. Međutim, ono što je, zbog čega smo odlučili jedan razlog više, jeste da je ovo prvi put u poslednjih nekoliko godina da će procenat iz budžeta Ministarstva unutrašnjih poslova biti veći za kapitalne ulaganja, za opremu, za obuću, za tehniku, za sve ono što bi trebalo da bude ključ za razvoj, znači Ministarstvo unutrašnjih poslova i za reformu policije, odnosno da veći deo budžeta neće ići na plate. I ove godine taj procenat je 8%, prošle godine je bilo, Vlado, ako se ne varam, 4%, tako da je to duplo više para i upravo je zbog toga tema svrsishodnosti javnih nabavka, imajući u vidu ovo značajno povećanje budžeta, veoma važno kako ne bi ponovili greške o kojima ćemo danas pričati naredne godine, kako bi trošili novce građana Srbije na jedan bolji i svrsishodniji način, na jedan pametniji način. I druga stvar zbog čega smo odlučili da se bavimo javnim nabavkama jeste jedna sporna nabavka koja se, sumnjiva nabavka koja je medijski veoma propraćena dobro u javnosti i svi znate o čemu se radi. Radi se o nabavci 710 patrolnih vozila za potrebe Ministarstva unutrašnjih poslova, posebno znači policije. Ideja je bila da sve policijske uprave u Srbiji, sve policijske stanice imaju da im se obnovi vozni park, odnosno imaju neko od novih vozila. Međutim, ta nabavka je bila iz nekoliko razloga sumnjiva i jedan od razloga jeste zato što je bila tajna prema rečima državnog sekretara Ministarstva unutrašnjih poslova. U suštini, mi od početka ove godine, znači, pratimo šta se dešava u finansijama Ministarstva unutrašnjih poslova i izdvojili smo na neki način ova tri glavna problema o kojima ćemo i najviše da diskutujemo danas. Prvi problem jeste da je kontrola ovih poverljivih nabavki veoma slaba. Nijedna državna institucija, pre svega nadzorne i kontrolne institucije, se nisu oglasile povodom ove poverljive nabavke. To je prvi problem. Drugi problem jeste da se kapitalna dobra za potrebe Ministarstva unutrašnjih poslova nesvrsishodno planiraju. I treći problem jeste da je smanjena konkurentnost u postupcima javnih nabavki. Znači, ova tri problema su, smo na neki način, tri grupe problema smo identifikovali tokom ove godine i upravo smo doveli ovde različite goste kako bi detaljnije prošli kroz ove tri grupe problema.
Tako da ćemo krenuti, znači, od ovog prvog problema, to je slaba kontrola poverljivih nabavki. Odmah se nadovezujem na ove nabavke Škode, znači 710 Škoda za potrebe Ministarstva unutrašnjih poslova. Ta nabavka je bila vredna 700 miliona dinara. I prvo, ovde u samom istom materijalima takođe možete da nađete jedan kratak sažetak o tome koji su glavni problemi i šta smatramo takođe da je problematično u samoj ovoj nabavci za Škode. Znači, da krenemo, znači, od ovog prvog problema. Kao što vidite, s nama su Ana Novaković iz Balkanske istraživačke mreže Srbija, zatim tu je gospodin Rodoljub Šabi, poverenik za informacije od javnog značaja i zaštitu podataka o ličnosti, zatim je tu programski direktor Transparentnosti Srbija Nemanja Nedadić i moj kolega, istraživač Beogradskog centra za bezbednostnu politiku Vladimir Erceg, i mi ćemo sad u ovih narednih sat vremena pokušati da detaljno prođemo kroz ove tri grupe problema, a nakon toga bit će prostora i za diskusiju, odnosno pitanje i odgovore sa vaše strane. Ana, prvo pitanje za tebe. Znači, Ministarstvo unutrašnjih poslova je veoma atraktivno objavilo da je nabavilo više od 700 vozila za policiju i za same policijske službenike. Međutim, korišćen je dron, bio je promotivni spot. Znači, to je veoma dobro odzvanjalo u samoj javnosti. Međutim, tu oni nisu odgovorili na neka ključna pitanja. I pre svega, zašto je ta nabavka bila tajna? To je jedan od ključnih problema. I mene zanima šta je sve sporno, odnosno sumnjivo prema tvom mišljenju, prema mišljenju Balkanske istraživačke mreže u nabavci 710 Škoda za policiju. Dobar dan svima. Saša, sporno jeste to što je, ono što ti je već spomenuo, da je nabavka označena kao tajna, iako je do sad više puta su nabavljeni automobili i urađene su ostale nabavke iz oblasti bezbednosti i odbrane, i nabavljao je MUP Srbije više puta, dakle, te automobile i tu ta konkursna dokumentacija, sva prateća dokumentacija tenderska je bila dostupna javnosti i mogli smo da vidimo. Ovo je sad prvi put da mi ne možemo da vidimo ugovor niti bilo što ima veze sa tim. Sporno je što ne znamo kada je konkurs za nabavku, ako je ona uopšte sprovedena, bio, kada se odigrao, kada je raspisan konkurs. Mi imamo tu neke izjave državnog sekretara Miličkovića o tome ko su bili drugi ponuđači u postupku. Ne znamo, dakle, u stvari imamo informacije, određene informacije o tome koje nisu, da tako kažemo, proverljive, jer ne možemo da ih vidimo, možemo samo da se osnovimo na to što su oni kazali. Ja bih onda krenula od tog početka negde, ta prva polovina septembra kada je nabavka, odnosno ta spektakularna, ja bih rekla, primopredaja urađena, čitav plato ispred Palate Srbije bio popunjen parkiranim automobilima Škoda Rapid i sve je to u redu. Ja uopšte ne sporim tu činjenicu da su nam potrebni automobili, da je potrebno da nabavimo, super je što smo nabavili 710 automobila, kako kažu u prvom kontingentu, da će biti nabavljeno još 300, sve je to u redu, ali onda imamo neke, rekla bih, nesigurne, oprečne izjave i premijerke Ane Brnabić, koja u jednom trenutku kaže da je ona uverena da je sprovedena javna nabavka, onda kaže da nije siguran da je javna nabavka sprovedena, da će to proveriti sa ministrom Stefanovićem, pa onda posle toga kaže da je nabavka tajna zbog specifikacije vozila koja su nabavljena. U svakom slučaju tu ima pregršt nekih informacija koje mi ne možemo da proverimo. Ja bih samo istakla još jednu situaciju, da kada se dogodila ta primopredaja sredinom septembra, svi mediji su potpuno legitimno, i to je u redu, objavili tu informaciju, ali ako mi pogledamo taj dan, dan kasnije, u naredna 2-3 dana, nijedan medij koji je izvestio o tom događaju nije kazao da li je sproveden tender, da li, kolika je vrednost tog tendera, koliko novca je
MUP izdvojio za kupovinu automobila, ne znamo od koga su automobili nabavljeni i tako dalje. Tek kasnije se zavrtala malo ta priča po medijima. Ja bih volela da sam recimo i videla da je neko od medija pitao, ok, hajde da vidimo samo od koga ste nabavili, kada ste nabavili, da li je to bila donacija, da li je bilo sproveden taj tender ili ne, pa da onda oni odgovore šta imaju ili da odćute. To nisam mogla da vidim u prvih nekoliko dana. Kasnije se ta priča, kažem, zavrtela i postavljena su pitanja da li je sproveden tender, kažu da jeste. Imali smo tu nekoliko stvari koje je državni sekretar izjavio nešto kasnije, čini mi se, Politici, gde je on rekao i da je nabavka automobila koštala 700 miliona dinara, da je nabavljeno 710 automobila, da su tu postojala tri ponuđača, Fiat, Peugeot i Škoda, da je Škoda imala najpovoljniju ponudu koja je izabrana, da je vlada u ovom slučaju donela taj zaključak kojim se uređuje poverljivost ove nabavke i gde se zapravo propisuje da nabavka može da se realizuje neposrednom pogodbom. Ne znam, neko će me ispraviti ako grešim, ali mislim da je to prvi put da vlada donosi zaključak u slučaju ovakve nabavke. Meni je tu interesantno zbog čega. Hajde da vidimo to šta se s tim desilo. Ja ću vam dati primer šta je recimo BIRN radio i meni je sporno i to što su institucije nadležne zatvorene za odgovore na pitanja koja se postavljaju. Primera radi, dakle, posle dva dana nakon tog pompeznog, spektakularnog događaja primopredaje automobila, BIRN je se obratio MUP-u na nekoliko načina, kao i uvek njihovi odgovor da se pitanja koje imamo pošalju pisanim putem, njihov biro za informisanje. Biro za informisanje u dva navrata potpuno ignorisao to i ko smo ih mi obavestili da su pitanja poslata, da nas interesuje kada je sproveden tender, po kom osnovu je sproveden, ko su ponuđači i tako dalje. U dva navrata smo im poslali pitanja, potpuno smo naišli na jedan zid ćutanja, ništa nam nisu odgovorili i onda je neki sledeći korak bio da mi uputimo zahtev za pristup informacijama, jednog znači da je to način na koji mi možemo dalje da nekako delamo. MUP je i to ignorisao, zbog toga smo se žalili kancelariji poverenika za informacije od jednog značaja i vidjet ćemo kakav će ishod biti dalje sa tim. Vladi smo poslali recimo zahtev da vidimo taj zaključak vlade kojim vlada propisuje da je nabavka tajna, poverljiva, da se specifično, dakle, uređuje na koji način će biti realizovana sama nabavka. I vlada je opet tradicionalno ignorisala taj naš zahtev. S obzirom na to da poverenik nema ingerencije u slučaju vlade, mi smo pokrenuli upravni spor protiv vlade, napisali tužbu i vidjet ćemo sad kako će sud da odluči po tom pitanju. Ja ne mislim da je sam zaključak vlade nešto što bi samo po sebi trebalo da bude tajna. Dakle, to je zaključak vlade, želimo da vidimo šta u njemu piše, šta tu ima, šta tu nema, zbog čega i na koji način se takva nabavka označava poverljivom. I ako mi dozvoliš, Saša, ja bih samo postavila i to pitanje da li je zapravo zadiranje u tu tajnost, ako podrazumevamo da je ovakva nabavka bila označena tajnom, da li je onda zadiranje u tajnost i da li je otkrivanje suviše informacije ako državni sekretar izađe i medijima kaže da smo imali tri ponuđača, da niko nije imao prigovor na odluku o dodali ugovora Škodi, da je obrazloženo bilo na 10-15 strana vrlo detaljno zbog čega je izabrana Škoda kao dobavljač, da je takođe ta nabavka bila u vrednosti od 700 miliona dinara. Da li je to onda sad otkrivanje previše informacija, da li je to sad zadovoljavanje javnosti
gde je potpuno opravdan njihov interes da, potpuno opravdan interes javnosti da zna više o ovome, jer je u pitanju jedan kapitalni projekat, zaista, i to je jedna velika nabavka automobila i s te strane je to potpuno u redu. Da li sad time se malo zadovoljava javnost i dajemo neke informacije koje ne možemo da proverimo, ili je u redu da ih, iznesemo? Hvala, Ana. Znači, postoje nekoliko ključnih problema u vezi same ove nabavke Škoda. Znači, jedan od prvih problema jeste da sama nabavka, znači, nije protivzakonita. Znači, Vlada Republike Srbije može da odluči da određena nabavka zbog bezbednostnih razloga bude poverljiva, odnosno izuzete iz postupka koji su predviđeni zakonom o javnim nabavkama. Međutim, ovde ključan problem je, kao što smo videli u samom izlaganju Ane, jeste manjak informacija koje je Ministarstvo unutrašnjih poslova i Vlada Republike Srbije dala javnosti, zbog čega je ona odlučila da nabavka, znači, Škodi bude tajna, i upravo zbog tog manjka informacije prosto nemoguće da se tačno utvrdi da li je ova nabavka bila svrsishodna, a verovatno se svi sećate da je odmah nakon objavljivanja spota i kada je počelo medijski da se zahuktava tema, odmah je počelo, postavljalo se pitanje da li je MUP trebao da kupuje Fiat 500L umesto samih Škoda. Informacije koje mi imamo se pre svega nalaze u intervju državnog sekretara Ministarstva unutrašnjih poslova, i da posle svih tih dilema koje su postojalo, znači, ključni problem jeste da nijedna nadzorna ili kontrolna institucija u Srbiji, pre svega mislim i na državnu revizorsku instituciju, kao i Agenciju za borbu protiv korupcije, znači, nije postavila pitanje ili tražila određena objašnjenja zbog čega je Ministarstvo unutrašnjih poslova odlučilo da ova vlada, u stvari, odlučila da ova nabavka bude tajna. Međutim, ona situacija zbog čega je još sve više problematičnije jeste da ovakve nabavke u svetu su uglavnom javne. I ovde samo možemo da dođemo, da odemo do susedne Hrvatske, koja je takođe, znači, početkom ove godine raspisala tender za 726 vozila, znači, njihova uprava za javne nabavke raspisala, znači, nije ni MUP, nego, znači, uprava, i raspisala i tražila da se obnovi, znači, vozni park njihovog ministarstva, i, na primjer, na sajtu uprave za javne nabavke može da se nađe bukvalno sve, celokupna i specifikacija vozila, šta su oni tražili, koliko kubikaža, koji delovi opreme i tako dalje, i svi koji su, svi ponuđači, sve njihove informacije, šta su oni ponudili, njima se javilo 7 leasing kompanija. Znači, ovde kod nas je MUP zvao određene proizvođače, nisu se sami proizvođači javili. Znači, sve ovo dovodi u sumnju u svrsishodnost same nabavke. Znači, ne dovodi u sumnju da je ova nabavka bila ili nije bila potrebna, već je pre svega dovodi da li je ona svrsishodna, da li smo za taj novac dobili zaista ono što treba građanima Srbije. I upravo manjak informacija je ključni zašto smo i pozvali gospodina Rodoljuba Šabića, i moje sledeće pitanje za gospodina Šabića: da li postoji opravdanje da jedna nabavka, kao što je jedna velika nabavka koja vredi 700 miliona dinara, bude tajna, i šta se dešava u Ministarstvu unutrašnjih poslova kada govorimo o samoj njihovoj transparentnosti i otvorenosti, s obzirom da ćemo i početkom sledeće godine očekivati novi izveštaj poverenika? Ministarstvo unutrašnjih poslova se ranije u prošlosti pokazalo kao jedan od boljih i transparentnih organa. Da li se to u poslednjem periodu pogoršalo ili poboljšalo? Dobro, dakle, svakako da govorimo o jednom izuzetno markantnom slučaju, dakle, i za puno bogatije zemlje nego što je naša, takva javna nabavka 700 patrolnih kola nikad nije za pocenjivanje, razume se, da privlači pažnju javnosti, kao što se to desilo i kod nas, i tu apsolutno ništa ne može da bude sporno. Ono što bi mene u redovnim stvarima ograničavalo da govorim o konkretnom slučaju, činjenica je da ja upravo rešavam jednu žalbu koja je kod mene, pa bi iz principijalnih razloga trebao da se uzdržim od komentarisanja konkretnih činjenica, a da svoj stav u odnosu na ova pitanja koje ste vi otvorili izrazim u obrazloženju rešenja, pa tek onda eventualno govorim o tome. Međutim, čak ni to ne bi morao, budući da to nije bila prva žalba koju je poverenik dobio.
Prvo žalbu nešto pre Birnove podneo je portal Južne vesti sa manje više istim aspiracijama i tragajući za istim informacijama. I Povernik je taj postupak naravno pokrenuo pre nego ovaj, jer je žalba došla pre. I u toku tog postupka zapravo suočili smo se s još jednom kontroverzom koja celu stvar čini još komplikovanijom nego što je. A čini se da je bespotrebno komplikovana. Dakle, mi smo u situaciji u kojoj, ako čitate novine ili ako slušate evo Aninu izlaganje, mi smo pa čuli skoro sve, jel? Mi smo čuli ko su bili učesnici u javnoj nabavci. Mi smo čuli koliko automobila je kupljeno. Mi smo čuli koja cena je plaćena. Šta bi tu sad trebalo da bude tajno? Jako je teško i konstruisati. Šta još nismo čuli? Šta se još, koja informacija treba da se uskrati javnosti i da se podsjetimo? Pa dobro, ako treba, neka se uskrati. Postoji zakonska mogućnost da se uskrati jedna informacija. Ne treba zbog toga što jedna informacija ima karakter poverljivosti lišiti javnost prava da zna sve ostale informacije. Međutim, šta se desilo dakle, u postupku po žalbi i još nije. Ja sam naravno, kao što uvek radim, poslao organa protiv koga je žalba podneta, jer je podneta zbog ćutanja, kao i u slučaju Birna, podneo žalbu na izjašnjenje i suočio se sa ćutanjem. Dakle, u roku koji sam ostavio, MUP nije naveo ni jedan jedini bilo kakav razlog zbog koga ograničava prava javnosti. I mene doveo u procesnu poziciju da nemam nikakvog drugog izbora nego da donesem rešenje i ja sam donao rešenje u korist portala Južne vesti i naložio MUP-u da stavi na raspolaganje Južnim vestima, to je srpskoj javnosti u krajnjoj liniji sve informacije koje su tražene. Dakle, da se podsjetimo, cijela konstrukcija ostvarivanja prava na slobodan pristup je prezumpcija prava javnosti. Javnost ima pravo da zna sve što vlast radi i posebno kako troši javni novac. Zakon predviđa mogućnost da se to pravo ograniči, normalno. Moraju postojati takva rešenja, jer postoje situacije kad je potpuno legitimno da javnosti bar na određeno vreme uskratite ta prava. Ali onaj ko hoće da uskrati to pravo, mora da objasni zašto to čini i na osnovu čega. Dakle, mora se pozvati na odgovarajući zakon, odgovarajući zakonom zaštićen legitiman interes koji je u tom trenutku pretežen u odnosu na pravo javnosti. Ako on to ne uradi, onda mi za taj razlog ne znamo. I Poverenik je morao doneti jedino rešenje. Kako je doneo? E sad, priča o tome da je reč o tajnoj nabavci. Mislim da će Nevena malo više pričati o tome. Ja nisam baš siguran šta su to tajne javne nabavke. Ali razume se da mogu da konstruišem situaciju, dakle, u kojoj je nabavka određene specifične opreme za neke organe, sile, poput vojske ili policije, takva da može da zahteva tajnost. Kod patrole automobila, priznajem, jako mi je teško da vidim šta bi to moglo. O kakvoj bi to specifikaciji moglo biti reči? Dakle, nije reč o nabavci oružja, nije reč o nabavci nekakvih specijalnih vozila za eventualno borbena ili neka slična dejstva. Dakle, jako mi je teško da konstruišem, ali dobro. Dakle, ako postoje ti razlozi, svakako je postojala obaveza onog koji javnosti uskraćuje te informacije da te razloge objasni. I ja ću samo, dakle, u kontekstu onog posla koji radim, da se osvrnem, dakle, na tu tezu, dobro, ali to je, jer ostalom to smo imali prilike da čujemo iz usta zvaničnika državnih, da je to, jeli, poverljivo, tajno, ili ne znam kako. Znate kako, mi, bakar na papiru, imamo sistem tajnosti. Dakle, nije to stvar slobodne kreacije i proizvoljnosti. Mi imamo zakon o tajnosti podataka koji predviđa da je nešto tajno, da je neki dokument tajan pod određenim zakonom, predviđenim uslovima i da se taj status stiče tek nakon odgovarajuće zakonom predviđene procedure. Dakle, za koju nisam čuo da je primenjivana i za koju bi valjda takođe trebalo javnosti staviti do znanja da jeste. Dakle, sve što smo čuli, to su, da tako kažem, poluinformacije iz usta ovog ili onog zvaničnika, čak i najviši, uključujući dakle, predsjednicu vlade, ali to nije potkrepljeno ni jednim papirom. Meni definitivno ostaje nejasno zašto je, dakle, taj argument ako stoji ili ako neko smatra da stoji prvo uskraćen novinarima koji su tražili informaciju, jer su se koristili legitimnim pravom, a potom na njega se niko nije pozvao ni u postupku pred državnim organom koji se zove Povernik za informacije. I to samo izaziva dodatnu zabunu. Da ne pričam da je, naravno, reč i o kršenju zakona, ako ništa drugo počinjen je, eto, kažnji prekršaj, ignorisanjem zahteva za slobodan pristup dva medijska subjekta. I da ne duljem dalje, razgovarat ćemo još, ali ja moram da vas podsjetim da je ovo dobra prilika da napravim jednu digresiju na koju, eto, javnost malo pažnje obraća. Dakle, spominjemo tajnost podataka, ne samo o ovoj nabavci ili o bilo kojoj nabavci, nego generalno. Dakle, mi imamo jedan mehanizam u pravnom sistemu i poredku, imamo jedan mehanizam koji
deluje ili koje bi trebao da bude legalno i legitimno sredstvo za ograničavanje prava javnosti onda kad je to potrebno. Međutim, evo, ja ponavljam, i ovaj, pred sebe, ovaj sali bar sedi jedan nadprosečno zainteresovan svet za pitanja o kojima govorimo. Je li znate nešto o primjeni zakona o tajnosti podataka? Je li znate, recimo, da taj zakon, pored ostalog, predviđa da nadzor nad primjenom tog zakona vrši Ministarstvo pravde i da jednom godišnje podnosi izveštaj Narodnoj skupštini o primjeni tog zakona? Jeste nekad videli taj izveštaj? Jeste čuli da je razmatran? Da ne pričam o tome da li ste videli njegovo sadržaj. Dakle, u praksi o kojoj ja govorim, rešavajući dakle, i slučajeve u kojima se neko poziva na tajnost, u dramatično zabrinjavajuće broj slučajeva suočavate se sa situacijama koje su gotovo karikaturalne. Sam sam bio suočen sa situacijom, dakle, da organu vlasti, ne samo meni lično, iako sam dobra persona, organ vlasti, ali, dakle, organ koji u službi ima verovatno najveći procenat sertifikovanih ljudi za pristup tajnim podacima. Dakle, ne verujem da čak i BIA ima taj procenat sertifikovanih službenika, govorimo o procentu, naravno, o broju njih je oporio više, da mi, dakle, organ koji nema ni jednog sertifikovanog službenika pokušava uskratiti pristup nekim podacima koje je proglasio za tajne, a koje bez problema distribuira drugom organu koji takođe nema ni jednog sertifikovanog. I onda se tu postavlja pitanje selekcije jeli, i prilikom distribucije tih tajnih podataka i naročito prilikom njihovog klasifikovanja. Ja ponovo kažem, možete to naći, ali nije sad teo, možete naći masu primjera u kojima se, dakle, zakon primenjuje pod navodnicima na način koji je očigledno neadekvatan, dakle, u kojima se informacijama koje ni po čemu ne zaslužuju taj status, daje status čak i izuzetno poverljiv, strogo poverljiv. Imate vi situacije u kojima se, recimo, nekakva nabavka ne ovog tipa i dimenzija, nego gotovo oglašava za poverljiva. Nije tajna, dakle, većina, dobar broj raznoraznih marketinških ugovora i pored javno izražene sumnje, dakle, da je reč bilo o finansiranju nekih političkih stranaka, bilo o tezgama i sinekuri za neke političke miljenike, dakle, veliki broj tih ugovora javna preduzeća smatraju poverljivim, pa čak i ne postupaju po rešenjima poverenika, plaćaju kazne, ali ugovore ne odaju. Dakle, to nas sve navodi na jednu činjenicu, ceo taj sistem u kome neko pretenduje na ograničavanje prava javnosti, što je, ponavljam, legitimno, što je u nekim situacijama potpuno opravdano, kod nas je prilično razbarušen i izaziva ozbiljne sumnje u mogućnost da ostvari efekte koji su nama potrebni. Ja sam, dakle, potpuno ubeđen, verujem da će nema na to da potrebi egzaktnije, iluzija je pričati o borbi protiv korupcije i o dobroj upravi ako nivo transparentnosti u radu generalno, a u raspolaganju javnim novcem pogotovo ne dignemo na neuporedivo veći nivo od ovog koji sada ima. Hvala se. Hvala gospodine Šabiću. Mi se uvek nekako vratimo na tu transparentnost koja je na neki način preduslov za bile kakve procene i ocene da li mi trošimo zaista pare na pravi način i kako to odgovara građanima Srbije koji daju taj novac za funkcionisanje samog državnog aparata. I ovde u samoj ovoj nabavci Škoda postoji još jedan dodatan problem koji otežava da se oceni da li je ova nabavka bila svrsishodna ili ne, jeste da niko nije pričao o tome kako je ugovoreno održavanje, znači, ovih samih automobila i da je to isto ključ i, na primjer, početkom 2002. 2003. godine, znači pre jedno 15 godina, kada su nabavljeni Peugeot za Ministarstvo unutrašnjih poslova, znači postavio se isto jedan taj problem oko samih održavanja i ispalo je na kraju da je održavanje samih tih Peugeota bilo veoma skupo. I još jedna stvar, isto ne znamo koliko je garantni rok samih ovih Škoda. Znači, transparentnost jeste preduslov i ovde niko ne spori o tome da je ova nabavka spora. Znači, ja u razgovorima sa policijskim službenicima, znači, oni su svi srećni zašto su dobili nove Škode i uglavnom se i ne pitaju kako su došle, da li je tu bilo ikakvih zloupotreba. Međutim, manjak informacija koje imamo o samoj ovoj nabavci govori da postoji neki određeni uzroci zbog čega je ova nabavka sumnjiva. Međutim, sama ta slaba kontrola poverljivih, ajde tako nazivamo, poverljivih i tajnih nabavki nije, znači, jedini problem u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Drugi problem jeste smanjena konkurentnost u postupcima javnih nabavki.
Nacionalni prosek u Srbiji je 2016. godine bio 2,9 ugovora, 2,9 ponuda po jednom ugovoru, dok je u Ministarstvu unutrašnjih poslova je, ako se izuzmu, znači, okvirni sporazumi koji se tiču male vrednosti o servisiranju, znači ponovo ovih vozila, taj prosek je 1,9. I kad pogledamo taj trend od 2013. godine pa sve do 2016. godine, vidimo da se taj broj ponuda, znači, na tenderima smanjuje, što smanjuje i samu konkurentnost i samu ekonomičnost, upravo ono što je veoma važno za svrsishodnost javnih nabavki. I ono što je isto zabrinjavajuće jeste da je povećan deo ponudi, deo nabavki gde je postojala samo jedna ponuda. I još jedan problem, i to je jedno nesvrsishodno planiranje kapitalnih nabavki. Republička komisija za zaštitu prava je u poslednje 4 godine poništila i prekinula čak 48 nabavki MUP-a, i ono što je veoma važno, i ponovo se vraćamo na onu na priču od početka, da 8% budžeta za 2008. godinu ide na unapređenje kapaciteta MUP-a, da su upravo ove nabavke koje je Republička komisija poništila, da 2/3 vrednosti se odnosi upravo na nabavku uniformi, na nabavku obuće ili patrolnih vozila za policajce. I sada nas, mislim na Beogradski centar za bezbednostnu politiku, uglavnom kažu da mi kad dođemo, uglavnom kritikujemo Ministarstvo unutrašnjih poslova, Ministarstvo odbrane ili tako dalje, nikad ne kritikujemo neke ostale državne organe. I onda smo zbog toga danas pozvali programskog direktora Transparentnosti Srbije, Nemanju Nedanića, da nam objasni da li ove probleme, ova tri problema, tri glavna problema koje smo naveli za Ministarstvo unutrašnjih poslova, tri bolesti su specifično samo za MUP, ili postoji slični problemi i u ostalim organima države. Nemanja, izvoli. Dobro, hvala Saša. Ja ću iskoristiti priliku, naravno, da pričam i o ovome što je konkretno bilo kao pitanje, a naravno i o samoj nabavci vozila za MUP i o nekim predlozima koje smo u tom pogledu formulisali. No, da počnem naravno sa direktnim odgovorom. Ne verujem da je MUP po bilo čemu poseban, osim što u pogledu javnih nabavki ima češće priliku da sprovodi neke postupke kod kojih ne primenjuje zakon uopšte, kao što je bio slučaj sa ovim patrolnim vozilima. U principu MUP funkcioniše u istom sistemu, podleže u svemu drugom istim mehanizmima kontrole, i ne verujem da je kod onih običnih nabavki problematičniji od drugih organa. No, kad smo već kod tih običnih nabavki i polutajnih nabavki, da ih tako nazovemo, iz člana 127 Zakona o javnim nabavkama, gde se objavljuju neki podaci, gde javno zna da se neka nabavka sprovodi, ali ne i podatke detaljne o toj proceduri, ne zna se, recimo, procenjena vrednost. Dakle, bilo je i toga u vezi sa nabavkama vozila u poslednjih nekoliko godina, i upravo Saša je pomenuo da je Republička komisija za zaštitu prava u postupcima javnih nabavki poništila neke od postupke. Jedan od njih se odnosio upravo na nabavku jednog manjeg broja patrolnih vozila za Ministarstvo unutrašnjih poslova, i tada je dato jedno veoma zanimljivo obrazloženje, zanimljivo za one koji bi dublje bili zainteresovani za tu temu. Naime, reč je bilo o primeni zakona o tajnosti podataka, koja je bila nepravilna u konkretnom slučaju i namenjena sužavanju konkurencije u konkretnom postupku javne nabavke, što je bio, dakle, razlog da Komisija za zaštitu prava tu nabavku poništi. Ima o tome nešto više i u materijalu koji smo štampali i doneli ovde na promociju. I na neki način ja bih nastavio tamo gde smo stali 11. oktobra ove godine. Neki od vas su bili na toj konferenciji za štampu u prostorijama
transparentnosti Srbije, kad smo izveštavajući o praćenju javnih nabavki, između ostalog govorili i o ovoj konkretnoj nabavci patrolnih vozila za MUP. Naime, ove godine smo nekoliko desetina javnih nabavki propratili, što onih koje su dobile medijsku pažnju, što nekih koje nisu. I do kraja ove godine ćemo izaći sa kompletnim izveštajem na tu temu i ovo je naravno bio jedan od najmarkantnijih slučajeva. Još jedne stvari sam se setio dolazeći na ovu konferenciju. Znate, kada dugo radite ovaj posao, onda često se javljaju neke slike iz prošlosti i konkretno setio sam se nečega što se dešavalo pre skoro 10 godina, kada je bio donet zakon o javnim nabavkama iz 2008. godine, koji je imao za cilj, između ostalog, da ograniči samovolju kod sprovođenja takozvanih poverljivih nabavki, nabavki za potrebe MUP-a, policije i vojske. I tada se dogodilo da su uredbe vlade koje su regulisale te nabavke bile direktno suprotne zakonu o javnim nabavkama iz 2008. godine. To tada, te 2009. godine i 2010. to se proteglo kao postupak nekoliko godina, to nije bilo dovoljno Ustavnom sudu da uredbe stavi van snage. Dobili smo nešto kasnije, 2012. godine, novi zakon o javnim nabavkama, to je ovaj o kome sada govorimo, koji je uredio na bolji način nabavke u sektoru bezbednosti, ali kao što vidimo, to nije bilo dovoljno dobro i ostavljen je, nažalost, preveliki prostor da se pod nabavke na koje se primenjuju posebni postupci ili da se ne primenjuju uopšte zakon, podvede i nešto što tome ne pripada. I tema je ovde naslovljena kao svrsishodnost nabavki za policiju. Kada govorimo o ovom konkretnom slučaju, mislim da je svrsishodnost mnogo manje upitna nego zakonitost. Kao što su prethodnici već rekli, sasvim je sigurno da je bilo potrebno MUP-u da nabavi vozila. Čini se, laički gledano, ja se izvinjavam ako sam tu drastično pogrešio, ali čini mi se da ni ona cena koja se može izračunati jedinična nije naročito velika, pa da kažemo eto, da je utrošen novac preterano velik, to je sad opet laička procena, naravno ne znamo čega sve tu ima unutar vozila i da li je to neka standardna oprema ili ne, ali zakonitost postupka jeste upitna. Zakonitost postupka zato što ovaj izuzetak o kome govorimo iz člana 128 se može primeniti jedino ako bi javna nabavka, ako bi sprovođenje javne nabavke u svojem punom obimu po svim obavezama i zakona, dovelo do otkrivanja informacija koje se smatraju ključnim za bezbednost. Znači, to je taj uslov koji mora da bude ispunjen i koji je, kako smo mogli čuti iz izjava državnog sekretara, bio proveravan kroz jedan zaključak vlade. Taj zaključak vlade, to je predmet nekih zahteva i mi smo, kao i druge organizacije ovde predstavljene, tražili dokumenta na tu temu. I tek kada se bude, kada neko bude video i razmatrao taj zaključak, tek tada će moći da se izvede zaključak, jel da, da li je nabavka bila sprovedena uopšte po zakonu. Ko to može da uradi? Može u sadašnjem ustrojstvu da uradi pre svega Skupštinski odbor za bezbednost, ali tek sledeće godine, kada bude dobio objedinjeni izveštaj o nabavkama iz člana 127 i 128 od MUP-a. To, dakle, govorimo o proleću sledeće godine. Pre toga, naravno, postoji teorijska makar mogućnost da se pitanjem svrsishodnosti bavi institucija koja je najpozvanija to da učini,
a to je Državna revizorska institucija. Međutim, uobičajena je praksa da Državna revizorska institucija svoje izveštaje o reviziji, bilo da je reč o reviziji pravilnosti ili reviziji svrsishodnosti, da ih ona obavlja, jel da, kad budžetska godina prođe i da svoje nalaze sukcesivno objavljuje, a najveći deo krajem budžetske godine. Međutim, ukoliko postoji mogućnost, ukoliko dakle, DRI ima raspoloživih kapaciteta, ja svakako mislim da bi bilo poželjno da se ona ovim slučajem pozabavi i ne čekajući dakle, kraj budžetske godine. Za tako nešto postoje ovlašćenja, postoji član 42 stav 1 Zakona o državnoj revizorskoj instituciji, koji omogućava predstavnicima tog nezavisnog državnog organa da pristupe svim dokumentima, uključujući i one koji su označeni stepenom tajnosti. I zaista bi građanima Srbije značilo kada bi obavestili, jel da, pre svega, da li je nabavka bila sprovedena pravilno i dalje i da li je svrsishodna. Još jedna bitna stvar u celom ovom slučaju jeste to da, to je Ana pričala na početku, najviše ono što zapravo privlači najviše pažnje jeste taj snažan kontrast između obima promocije događaja, promocije nečega što je rezultat nabavke i s druge strane, potpunog odsustva bilo kakvih informacija u momentu kada je, znači, informacije su došle tek kasnije. Dakle, kontrast između velike promocije javne nabavke, rezultata nabavke i bilo kakvih informacija koje bi govorile o tome kako je sproveden postupak. I ja volim da kažem, često, to isto nije nova stvar, već sigurno zadnjih 7-8 godina, da po mnogo čemu mi možemo da kažemo da živimo u državi koja je pre marketinška nego pravna, gde je važnije kakav će efekat izazvati ono što rade državni organi i funkcioneri, da li će on doneti nekakvu popularnost ili ne, nego što je pravna zasnovanost i opravdanost toga što rade sa stanovišta javnog interesa. I na kraju da završim sa nekim vedrijim temama, mislim da bi da ništa od ovoga što smo rekli ne treba da znači da MUP ne treba da sprovodi nabavke, treba da ih sprovodi u mnogim oblastima i evo javno pozivam da sprovedu nabavke za liftove. Ne zbog mene, nego zbog starijih sugrađana, u nekoliko beogradskih stanica liftovi ne rade, iako imaju i peti, i šesti, i još neke više spratove gde ljudi dolaze da bi završavali svoje poslove. Hvala Nemanja na samom izlaganju. I na kraju, pošto smo i malo odužili, na kraju, znači, imamo sledeće godine imamo oko 6 milijardi dinara koje bi trebali da potrošimo na opremu, obuću, tehniku, različite infrastrukturne objekte i za potrebe Ministarstva unutrašnjih poslova. I sada ja pitam kolegu Vladu, imamo tri grupe problema i koje su glavne preporuke kako da MUP i celokupna državna administracija dođu do tih boljih nabavki. Vlado, izvolite. Hvala, Saša. Za početak, dakle, da kažem samo da nabavka o kojoj diskutujemo ovde danas, pre svega nabavka Škoda, je u stvari paradigmatska nabavka
i za MUP, ali i za čitav sistem, i mi slažemo se u potpunosti sa šta su ostali sagovornici izneli, posebno sa zaključcima Nemanjinim i njegovim i preporukama transparentnosti. Apsolutno je neophodno da se eksterni akteri kontrole mnogo aktivnije uključe u ovaj proces kako bi se integritet i svrsishodnost nabavki uvećala u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Među materijalima koje ste dobili nalazi se i jedna sveobuhvatnija analiza koja pokriva celo delovanje MUP-a u periodu od 2013. do 2016-17. godine. I mi smo iz te analize u stvari izvadili jednu količinu, jedan broj preporuka za koji predlažemo MUP-u da ih primeni u narednoj godini, u kojoj će imati mnogo više aktivnosti vezano za nabavke i za kapitalne investicije. I u najboljoj nameri smatramo, dakle, da primenom ovih preporuka MUP će značajno unaprediti integritet svojih postupaka i u dobroj meri vratiti poverenje koje je izgubljeno prethodnih godina. Dakle, što se tiče, evo, počeo bih opet sa kontrolom nabavki, posebno poverljivih nabavki. Dakle, pored toga što i mi predlažemo da ove nabavke budu predmet interesovanja DRI i u vanrednim i u redovnim postupcima, smatramo, dakle, da bi nadležni odbor Skupštine trebalo svakako da aktivnije diskutuje o ovome. Izveštaj koji je spomenut o poverljivim nabavkama u prethodnoj godini, tačnije u ovoj godini, nije uopšte razmatran. To je nešto što bi trebalo da se izmeni. Takođe, u susret izmenama, tačnije novom zakonu o javnim nabavkama koji se očekuje u narednom periodu, smatramo da bi trebalo da se izmeni taj član ili dopuni član 128 stav 1 tačka 5 koji omogućava vladi da proglašava bilo koju nabavku poverljivom ukoliko smatra da sadrži bezbednosno osetljive elemente. Ali naše preporuke su pre svega fokusirane na Ministarstvo unutrašnjih poslova. Postoji instanca unutar ministarstva koja je jako značajna za njen rad i smatramo da može da puno doprinese njenom poslovanju, to je služba interne revizije. I smatramo, dakle, da bi trebalo služba interne revizije u okviru MUP-a da inicira postupke revizije javnih nabavki velike vrednosti koje su od značaja za ceo sistem, automatski po dostizanju određene vrednosti, po pokretanju postupka koji je iznad određene vrednosti, posebno za nabavke koje su u prošlosti bile okarakterisane kao sporne. MUP bi trebalo u okviru svog godišnjeg izveštaja o radu, kao i tromesečnih informacija koje dostavlja Narodnoj skupštini, da dostavi i statističke podatke o delovanju službe interne revizije. To je nešto što mi nemamo do sada, niti smo preko zahteva za slobodan pristup informacijama nismo uspeli da dobijemo. Imamo samo nezvanične informacije da se preporuke koje dolaze iz ove službe u kabinet ne sprovode. Takođe, u ovim izveštajima bi trebalo da se nađe, a ne nalaze se trenutno, statistika sprovedenih nabavki, posebno nabavki iz oblasti odbrane i bezbednosti. Smatramo da bi to bilo takođe dobro mesto u kojem bi moglo da se nađe obrazloženje zbog čega su određene nabavke proglašene tajne. Što se tiče planiranja kapitalnih nabavki, tu smo videli takođe nekolicinu spornih slučajeva. To su sve nabavke koje određuju u velikoj meri kvalitet rada Ministarstva unutrašnjih poslova, kao i zadovoljstvo samih policijskih službenika. Smatramo da, što se uniformi tiče, tu smo imali nekolicinu nabavke koje su bile problematične i sama nabavka sadašnjih uniformi je poprilično problematična, što sa aspekta kvaliteta tih uniformi, što sa
perioda u kome bi one trebalo da se zanove. Dakle, smatramo da bi u pravilniku koji MUP ima o izgledu uniformi trebalo da se uvrsti i tehnička specifikacija, tačnije neka vrsta raspona, standarda, kvaliteta za ove uniforme i za obuću, kao i periode nakon kojih bi se ova uniforma zanavljala. Ovo bi omogućilo ponuđačima potencijalnim na tržištu da se unapred pripreme za ovakve nabavke, što bi i povećalo i konkurentnost i svakako kvalitet. Zatim, takođe još jedna sporna nabavka u kojoj je izgubljeno po našim ocenama oko 1 milion evra, je bila nabavka, praksa nabavljanja originalnih tonera za štampače. Smatramo da bi MUP trebalo da preispita ovu praksu, posebno zato što ovo, specifikacija koja je išla za ove tendere nije jedinstvena za Ministarstvo unutrašnjih poslova. Ovu specifikaciju smo našli praktično unutar svih organa javne vlasti. Dakle, smatramo da je takva specifikacija koja insistira na nabavljanju originalnih tonera umesto visokokvalitetnih zamenskih tonera koji su i do 10 pa do 15 puta jeftiniji, pravi veliku štetu, jer za tih 1 milion evra koliko je MUP izdvojio za nabavke originalnih tonera, mogao je nabaviti još 100 patrolnih vozila, 16 najmodernijih vatrogasnih vozila, a svi znamo u kom su stanju ta vozila. Takođe, što se tiče same konkurentnosti, tu je bilo isto dosta problema u poslednjih godina. Kao što je Saša već istakao, vidimo trend pada broja ponuda po ugovoru u MUP-u, i to značajno ispod nacionalnog proseka koji je 2,9, u MUP-u je 2016. on bio 1,9. Dakle, to je već veoma ispod nivoa za koji Evropska unija, koji se nalazi u Evropskoj uniji, i uprkos preporukama Evropske unije da se taj broj podigne. Takođe, pomenuto je i da se povećava i broj tendera samo sa jednom ponudom, iako MUP, jedan od organa koji prednjači u postupcima, otvorenim postupcima, sprovođenju nabavki preko otvorenih postupaka, preko 55% ovih tendera završi sa samo jednom ponudom. Dakle, apsolutno je neophodno unaprediti istraživanje tržišta i napraviti, dakle, praviti bolje tehničke specifikacije i uslove u nabavkama koji bi omogućili veću konkurentnost. Dakle, smatramo da bi primenom da su ove sve preporuke apsolutno ostvarive u 2018. godini i nadamo se da će ih MUP usvojiti na, kažem, svoje zadovoljstvo i zadovoljstvo svih građana. Hvala. Hvala, Vlado. I pre nego što smislite pitanje, jer sam siguran da će biti pitanje u publici, ispričat ću vam jednu anegdotu povodom ove priče da su patrolna vozila i njihove specifikacije tajne. Nedavno sam bio u Španiji i tamo sam, kako se kaže, startovao lokalne policajce koji su isto patrolirali tu pored objekta gde je bila ta konferencija, i onda smo počeli da pričamo i njih dvojica su mi bukvalno pokazali ceo auto. Znači, oni voze Alfa Romeo. Znači, pokazali su mi celokupnu opremu, šta oni imaju u svom automobilu, uključujući i palice, i šlemove, i alkotestove, i kako izgleda njihova konekcija sa centralom, i znači, sve delove tog policijskog vozila posle nekog ćaskanja od prilike pola sata, 45 minuta, može da se sazna. Tako da cela ona priča o tome da li je ova nabavka trebala da bude javna ili tajna isto je takođe problematična. I s druge strane, ako ova vozila će jednog trenutka sva će da odu na servis, i sada ako prošetate Beogradom i pogledate neke veće servise, evo možda odete na primjer do Brke tu kod Savskog mosta, ne mislim na tebe, Brko, i možete da odete na primjer do Gage na Vidikovcu. I na parkingu tih autoservisa vidjet ćete barem od 2 do 10 vozila Ministarstva unutrašnjih poslova. Ja još uvijek nisam video
Škode, mada će verovatno i ona biti, s obzirom da je nakon nabavke bilo nekih 4-5 udesa tih Škoda. Specifikacije tih vozila je veoma lako naći i potpuno je nekako nejasno zbog čega je, znači ne radi se o nabavci neke opreme, hi-fi opreme za posebne poslove Ministarstva unutrašnjih poslova, već se radi o patrolnim vozilima koji građani svakodnevno vide na ulici. Eto, to je za kraj. Hvala vam na strpljenju i sad idu vaša pitanja. Izvolite. Predstavite pre nego što postavite pitanje. Dobar dan, Dragana Krunić iz Centra za istraživanje korupcije. Pozdravim sve učesnike ove tribine. Htela sam samo možda više manje više kao konstataciju, ali da napomenemo kad već govorimo o toj tajnosti ovog postupka, pošto se često u javnosti, evo sada upravo o ovoj temi, potpuno pravi konfuzija na kakvu tajnost se misli. Da li je to tajnost, evo sada svi znamo i rekao je i poverenik Šabić da nije tajno koliko je vozila nabavljeno, niti koliko su ta vozila koštala, niti koja je marka u pitanju, ali postupak, sada to govorim kao, mogu reći, laički, ne kao novinar, negde mi zvuči logično da postupak nabavke vozila za Ministarstvo odbrane ili Ministarstvo unutrašnjih poslova, sve one bezbednosne strukture, u tom smislu bi logično trebalo da bude tajan, odnosno da ne bude postupak otvoren tako da, ako sada kažemo neke grupe kojima je u interesu da imaju informacije o tome kakve će policija imati automobile, mogu da dođu do tih informacija putem otvorenog postupka javnih nabavki. Meni zvuči to kao logično, ne znam, kao građanin, ne kao novinaru. Druga stvar jeste da ste napomenuli takođe da do sada nije bilo postupka javnih nabavki automobila za MUP ili za slične, govorim i o Ministarstvu odbrane, a da je bilo tajan postupak. Koliko ja imam informaciju, 2012. godine je nabavljeno 300 automobila Fiat marke, takođe je bilo tajni postupak, odnosno tajna javna nabavka, koliko god to rogobatno zvuči. Takođe 2010. i 2011. je Ministarstvo odbrane nabavilo takođe, ja mislim, Škode, isto je bila tajna javna nabavka. I u periodu od 2009. do 2012. su takođe bila nabavljena. Za to nisam sigurna da li je bila tajna, ali po nekim nezvaničnim informacijama mislim da jeste. Eto, to sam samo htela da napomenem i takođe za taj prosek, odnosno govorili smo o proseku o konkurentnosti, odnosno da li ima konkurencije u postupcima javnih nabavki MUP-a i sami vi ste ovde naveli, to sad čitam ono što sam ja primetila u vašoj tabeli, nacionalni prosek, prosek MUP-a i prosek MUP-a kada se izuzmu okvirni sporazumi o servisiranju vozila. Kada pogledamo nacionalni prosek i prosek MUP-a, razlika je evidentna i vidi se da od 2013. do 2016. raste prosek MUP-a i čak da je uvek veći nego nacionalni prosek, a kada oduzmemo, kao što ste vi rekli, izuzmemo okvirne sporazume o servisiranju vozila, onda vidimo da je manji prosek MUP-a, pa meni nije jasno zašto, da li je u suštini ovaj nacionalni prosek isto tako računat bez okvirnih sporazuma o servisiranju, zašto bismo izuzimali onda, jer ako uporedimo nacionalni prosek i prosek MUP-a, vidimo da u suštini prosek rasti, da je veći. Mislim, i vi ste to naveli, vidim u ovom izveštaju da jeste iznad proseka, ali onda sada kada smo interpretirali, odnosno kada ste interpretirali, rekli ste da prosek MUP-a ipak pada što se tiče konkurencija u otvorenim postupcima, odnosno u postupcima javnih nabavki. Eto, to je to. Da pokušam ja, pa dakle, naravno da je stvar konkretne situacije, da li neka javna nabavka za policiju, za vojsku ili za slične strukture treba ili ne treba da bude tajna. Ako igde moguće pronaći opravdanja, onda je to naravno logično tražiti opravdanje u tim strukturama, to nije sporno. Ali to onda treba reći. Dakle, mi sem u novinama,
normalnim, legitimnim postupcima. Dakle, novinari podnesu zahtev za slobodan pristup i u tom postupku je valjda normalno da se suoči sa stavom u kome mu neki državni organ koji je javnu nabavku proglasio tajnom objasni zašto je to uradio i pozove se na neku zakonsku odredbu. Međutim, on ćuti. Pa se novinar žali, pa povjerenik kaže hoćete biti ljubazni da se izjasnete o žalbi, oni i dalje ćute. To je ne samo formalno kršenje zakona o slobodnom pristupu i čak kažnjivo kršenje zakona, nego to izaziva ozbiljno sumnju. Dakle, možemo mi tragati za presedanima unazad koliko god hoćete i naći presedana kad su neke debake bile tajne, s razlogom ili bez, da u to ne ulazimo. Ja samo govorim da se ovde ponašalo na jedan krajnje neobičan i nezakonit način u odnosu na pravo javnosti, ja znam. Dakle, to se pravo može ograničiti, ali se zna na kakav način. Na ovakav svakako ne. A drugo reći vam, znate kako, i moja su iskustva sa više puta, povjerenik je nekoliko stotina slučajeva bio u situaciji, 7 ili 800 puta sam ja bio u situaciji gde za ovih sad već 13 godina nalažem skidanje stepena poverljivosti sa određenim, ne govorim ja naravno samo o policiji ili vojci ili tako dalje, i u ogromnom broju slučajeva, dakle, da se suočavam s činjenicom da se klasifikuju podaci koji to ni na kakav način ne zaslužuje. Znate, iza svake klasifikacije mora da stoji prepoznatljiv rezon. To da. Ne možemo to dati javnosti zbog toga što bismo tako ugrozili ovaj ili ovaj interes. Dakle, tajnost je zapravo jako logična stvar, vi ste sami rekli. Kad bude izmistificirana, onda po pravilu izaziva probleme. Navešću vam jedan primjer koji nije direktno u ovoj u vezi s ovim, ali bi mogao da bude, odnosno Nemanja će reći, verovatno je morao da bude javna nabavka, jer i usluge su predmet javne nabavke. Vezan je, i on je za mene jedan fascinantan primjer, vezan je za famozni ugovor sa HPK Engineeringom i Železarom Smederevo. Znate, sjećate se pre, posle nakon propalog pokušaja da prodamo Smederevo, koje smo sad na svoju sreću nekako uspeli da skinemo taj balans rata, desila se jedna stvar, dakle, da je angažovana jedna ekipa eksperata ili pod navodnicima eksperata, opet na jedan način koji je bio potpuno netransparentan, dakle, ona bi trebala godinu dana da vodi tu Železaru i da nam obezbedi da ona, ako ništa drugo, ne pravi gubitke, iako je nagoveštena da će čak praviti i dobre rezultate. Iako je bilo najnormalnije da taj ugovor bude javan, on nije bio javan. Iako je bilo najavljeno da će biti javan, nije bio javan. Iako je bila žalba povereniku i nalog poverenika, pa čak i intervencija ministarstva, koja je takođe podnela prekršaj u prijavi ministra, ni dan danas taj ugovor ne znamo. I pored, dakle, obavezujući konačnog rešenja poverenika. Ali ono što smo usput saznali, to je, dakle, da je verovatno taj ugovor rezultirao godinom koja je možda najlošija u istoriji Železare Smederevo. Dakle, gde su napravljeni gubici 20 puta veći od ovog iznosa koji spominjemo za ove famozne škole. I gde sad ponovo saznamo da je čak i ovaj famozni postupak koji je vodila Evropska komisija i koji je mogao da bude krajnje neprijatan u vezi sa eventualnim dumpingom železa iz naše železare, odnosno na naše železare, kogoda je vlasnik u Evropsku uniju, koji je na svu sreću okončan obustavom postupka, da je bio vezan za taj period, kad je ta ekipa stručnjaka upravljala tim. I sad se postaje pitanje, to je dan danas tajna. Kakav se to legitiman interes štiti? Na koji način to doprinosi, pod navodnicima, autoritetu, javnosti i dobre uprave. U tom kontekstu govorim, dakle, da, naravno da određene stvari mogu da budu tajna, nema ni jedne, ni najotvorenije zemlje na svetu koja baš u svakom trenutku može da dozvoli javnosti pristup svim informacijama, ali su ta ograničavanja po pravilu logična, prepoznatljiva. Ovde to nije jasno i u svakom slučaju nije jasno rečeno. Nadam se da sam bio. Na komentar je koleginica imala da nabavka nije tajna jer smo imali neke informacije o tome, ali tako sam, dobro sam shvatila što si htjela da kažeš. Ali evo samo ovako, dakle, koliko je automobila nabavljeno? Nabavljeno je 710 automobila i stvarno 710 automobila je bilo parkirano na platovu ispred Palate Srbije. Ali to što neko kaže da smo potrošili 700 miliona dinara, da je bilo 3 ponuđača u tom postupku, da je izabrana Škoda Rapid od starog dobavljača s kojim je već MUP sarađivao, da je na 10 strana obrazloženo zbog čega je izabrana baš Škoda, a ne Fiat ili Peugeot i da su bili ponuđači Fiat i Peugeot pored Škode, mi ne možemo te informacije da proverimo, u tome je stvar. Dakle, mi ne možemo, ne postoje jedan papir, čak i da ga tražiš,
taj papir ti ne možeš da vidiš. Ni ti, ni ja, ni ti bilo ko odavde iz publike, ni tvoja mama i tako dalje. Problem je tome što ako to onda nije tajna, onda mi to možemo da vidimo. Ako tebi ja kažem da danas sreda, ti znaš da danas utorak. A ja ne znam da li su zaista ponuđači bili i Fiat i Peugeot. Fiat, ja sam pitala Fiat da li je Fiat dao svoju ponudu. Fiat nije odgovorio, ni prvi ni drugi put. Ne postoji ni jedan način ako dođe gospodin Miličković i stane ispred kamera i kaže tako, tako i tako je bilo, da li mi u to treba da verujemo ili ne? Mislim, možemo li, hajde da proverimo. To je to. A to da li su neke nabavke bile tajne ranije ili ne, kada su se nabavljala vozila za MUP i za vojsku, bilo je nekih, evo Nemanja možda da to potvrdi, on zna sigurno preciznije, 14. 15. godine su nabavljene automobili, možda čak i prošle godine nešto, neki kontingent od 180 automobila je nabavio MUP, od isto su bile Škode, čini mi se, u pitanju, pa ta dokumentacija nije bila zapečaćena, nije bila tajna. Ova sad jeste. Ok, ako jeste, samo da znamo zbog čega. To što premijerka kaže da je to zbog specifikacije, evo čuli smo sad u nekoliko navrata, zašto? Mislim, što je specifikacija tajna? Eto, to je to. Evo samo par stvari, izvinjam se, pre nego što dođe sledeće pitanje. Dakle, moram ja da se nadovežem na ovo malo što smo rekli. Nije ovde suštinski bitno da li je državni sekretar Miličković rekao sve ili je nešto zataje. To, verujte, to uopšte nije bitno. To je način ostvarivanja pristupa informacijama kod koga zavisimo od toga šta će neko da kaže je 19. vek. 19. vek, ozbiljno vam kažem. Znači, to je 19. vek, to je varijanta u kojoj vlastodržci su dobri prema svom narodu i hoće da kažu, eto, da otvore i papire i da oni rastumače narodu sve što narod treba da zna. To je 19. vek. 20. vek je pristup informacijama gde ljudi mogu da i novinari, i građani, i svi drugi koji su zainteresovani, mogu da upute zahtev, znači imaju pravo da dobiju informacije i državni organi im to daju, a mi smo sada u 21. veku gde državni organi treba da daju informacije pre nego što im iko zatraži. I u vezi sa tim, među ovim materijalima koje je kolega podelio, nalaze se i neki naši predlozi za bolje uređenje ove stvari. Jedna od njih je upravo to. Kad nešto i jeste tajno u nabavci, dešava se da nešto jeste tajno, da ne mora niko da šalje zahtev, nego da državni organ o kojem je reč objavi sve ono što može da se kaže. Ne čekajući bilo čiji zahtev, ne čekajući rešenje poverenika Upravnog suda i tako dalje. To treba da bude pravilo. Dakle, u konkretnom slučaju, ako kod ovih nabavki sme da se kaže i ko je konkurent, i sme da se kaže i koliko je ukupno para potrošeno, i koliko je vozila i tako dalje, onda sve to treba da bude dostupno odmah istoga časa, a ne naknadno i u zavisnosti od toga hoće li da se ustalasa javnost oko tog pitanja. I samo kratak komentar oko tih ranijih, starih nabavki vozila. Ovo što ste pominjali iz doba, ne znam, 2009. 10. godine, to je tada po uredbi, po ovim uredbama neustavnim o kojima sam pričao, to je bilo moguće sprovesti, dakle, nabavke vozila, neborbenih vozila, podvesti ih pod tajne nabavke. To je tada bilo, nažalost, zakonito stanje. Sada više nije zakonito stanje, a opet nam se dešava. Izvinjam se, samo još da odgovorim na ovo pitanje. Hvala na pitanje vezano za broj ponuda po ugovoru. Dakle, tu je izračunavana broj izračunava na osnovu, mislim, metodologije koje koristi Uprava za javne nabavke. Mi smo pozvali predstavnike Uprave za javne nabavke ovde, možda bi neko to mogao da potvrdi ako su tu. U svakom slučaju, suština je u tome da smo primetili preko baze podataka o svim nabavkama koje smo sproveo, primetili smo da velika većina
nabavki jesu ti okvirni sporazumi koje MUP potpisivao u svakom gradu gde ima područnu policijsku upravu sa servisima lokalnim, kako bi mogao veoma fleksibilno, dakle, da servisira svoja vozila. Broj ovih ugovora je praktično jako, jako veliki, ali njihova vrednost ukupna je samo 4% ukupne vrednosti posmatranih nabavki. Kada se izuzme taj, dakle, ovo svakako nije savršen broj, zato što bi morao da se nađe nekakav presek, ali ukoliko se sklone taj broj nabavki koji nosi 4% vrednosti, dobija se ovaj prosek od 1,9, koji je svakako veoma ispod nacionalnog proseka. Evo, imamo još tri pitanja. Nikola Lumić, Demokratska stranka. Meni, kao što bi je Nemanja rekao, meni nije poenta ovde svrsishodnost nabavki, jer mislim da svrsishodnost se može lako obrazložiti. Naravno, djelomično postoji problem sa klasifikacijom javnih nabavki. Međutim, taj podatak koji si ti, Saša, izneo od 1.9 ponuđača, to je prilično problematično. Na sajtu Ministarstva trgovine imamo agencije, odnosno firme koje su ovlašene za nabavku u oblasti odbrane i bezbjednosti ili ti tajne nabavke. Ne mogu da verujem da niko od njih nije zainteresovan da za proviziju koja bi tako velikim poslom se dobijala, nego jedna do dve firme, odnosno u prosjeku 1.9 firme. To je prilično simptomatičan podatak. Po nekim mojim neprovjerenim informacijama za akreditaciju tih agencija, odnosno firmi za tajne nabavke, je potrebno imati ovlaštenje kancelarije za zaštitu tajnih podataka. Ta kancelarija daje jedan obrazac za te agencije, znači ovlašćuje se firma za nabavke u oblasti odbrane i bezbjednosti. Kod dve ili tri firme, po mojim informacijama, su napravljeni zarez i dodato je natpis a posebno nabavke Ministarstva unutrašnjih poslova. To, a posebno nabavke Ministarstva unutrašnjih poslova, je kabinet Ministarstva unutrašnjih poslova na osnovu toga isključivo sve ostale ponuđače tokom niza godina. Znači, meni je drago što je javnost radi ovih Škoda Rapida na kraju krajeva digla se. Međutim, mene bi zanimalo i nabavke maltene 5 čizama, da li je to legalno ili nije legalno. I institucionalno, pošto ja nemam certifikat za pristup tajnih podataka, a ljudi gospodina Šabića u njegovoj instituciji imaju, kad bi se provjerili tokom proteklih godina koje su to firme koje se pojavljuju za nabavku Ministarstva unutrašnjih poslova, vaši ljudi koji imaju taj sertifikat, ja bih verovao vašoj instituciji na reč praktički. Ništa, ovo je samo kao konstatacija, isključuje pitanje, ali zahvaljujem se, izvinite, molim vas na. Hvala, gospodine Luniću. Inače, nisu samo nabavljene Škoda Rapid, na promotivnom spotu mogu da se vidi Škoda Octavia. Znači, državni sekretar je rekao samo Škoda Rapid, ali kad se gleda spot ima i Octavia. Aleksandre, izvolite. Evo, pa posle ste vi. Aleksandar Vukalović, udruženje E-sigurnost. Pošto sam video spisak prisutnih, da kažem ko sam. Dakle, ovako, mislim da je najveća greška ovog skupa koji ima nameru da upozori ili savjetuje državne organe da postupaju zakonito. Mislim, to ne bi trebalo da bude nikako cilj. Drugo, imam primedbu na naslov. Kaže svrsishodnost javnih nabavki za policiju. Mnogo je važnije ko nabavlja nego za koga. Trebalo da piše MUP-a za policiju. Ideju mi daje, kad je tema odbrane u pitanju, oni vole uvek da razvrstaju s jedne strane Ministarstvo odbrane, druge Vojska Srbije. Pa bi ja savjetovao da uvek s jedne strane, uvek se kaže MUP i policija, da se makar jedno do drugog doda. Nije isto.
sledeća stvar. Ja mislim da je 5.990.000 Srba ili građana Srbije, to je tačnije, zadovoljno, samo 10.000 nije koji hoće da se drže zakona kao pijani plota. Nadam se da se neki sećate ko je to rekao. Sledeća stvar je specifikacija. Evo ideja za odluku vlade ili kako se već taj dokument bi se nazvao, verovatno će biti antidatiran, da ne pominju odbranu, bezbednost, nego da kažu da je to zbog terorizma. I dok se mi s tim izborimo, mislim da je najpametnije da stave terorizam i to bi mogla biti ideja za mnoge buduće stvari. Šta je ovde problem? Uopšte nije ni ova nabavka pravi problem, ni ova tema. Kod nas je problem što mi sve više ratujemo protiv toga da budemo pravna država i sve ćemo veće napore, sredstva i ljude u tom smislu angažovati. Naše poglavlje 24 i 23 vezano će se pretvoriti u 230 i 240 to poglavlje. Hvala lepo. Hvala puno, Aleksandre. Pozadi pitanje. Dobar dan, Stevan Đokić ispred Centra za bezbednost, istrage i odbranu DBA. Ja ću malo ovako kao laički, ovako da kažem, ne laički baš, ali kao običan građanin da pitam prvo najvažniju stvar. Da li tokom ove nabavke, znači generalno, da li je tu prekršen neki zakon? To mi samo kaže, sada ili ne? Ne zna se. Ovo je oslobodno. To bi po vama značilo da svaki kriminalac može sutra da traži zahtev, odnosno da podnese zahtev. Dozvolite, molim vas, dozvolite. Svaki kriminalac bi mogao da podnese zahtev za pristup informaciju od javnog značaja i da dobije informaciju da li ga je neko vozilo možda pratilo, da li je na nekim merama i slično, je li tako? Pa, tako vaše izlaganje, kako iznosite, tako izgleda. Govorim... Tako pa će vam sve biti jasno. Pa, pročitajte vi, zato što zastupate... Čitam ga 13 godina. Drugi, gospodine, dozvolite za priču, molim vas. Ja pa može, ali pričajte nešto što je u vezi s temom. U vezi sa temom i jasno, ja ne pričam o železarama. Pričam o onom što je tema. Znači, patrolna vozila. Pričamo o vozilima iz sektora bezbednosti. Ljudi, pa ne može kriminalac da zna koje će vozilo da ga prati. Shvatite to. Pratit će ga Škoda Rapid, zna čitav novin. Škoda Rapid je patrolno vozilo. Pratit će ga ono. Dobro je, konačno su dobili neka vozila. Pa naravno, to smo i rekli da je dobro. Tako je, dobro je. Zašto onda napadate, to meni to nije jasno. Ali šta napadamo, gospodine? Dozvolite da završimo. Hajde, recite nam šta napadamo, pa da vam odgovorim. Napadate celu priču oko te tajnosti. Kod vas je jedini problem što vi, očigledno, ne možete da shvatite da policija ide ka modernizaciji, što je dobro. Ka čemu ide, izvinite? Dozvolite, molim vas. Pominjete u Španiji ste videli, ne znam, Alfu neku, ne znam, ima ovo, ima ono. Gospodine, proverite na sajtu za, ne znam, gde prodaju Alfa Romeo, nećete videti da imaju u serijskoj proizvodnji ugrađeno i alkotest i, ne znam, palice i šlemove. Logično je da su i naši naručili neke, verovatno, vozila koja su opremljena za policiju. Ako ćemo realno da pričamo. A realno? Posebno se naručuju vozila. Logično. Samo još nešto. Ajde, da recite još nešto. Najvažnija stvar u ovoj priči je ta, da li je prekršen zakon, koliko ja... Dakle, jeste. Koliko ja razumijem, šta je prekršen? Evo sad ću vam reći. Dakle, vi ste građanin Srbije. Po zakonu Srbije imate pravo da se obratite bilo kom državnom organu i da tražite informaciju. Pričamo o bezbednosti Srbije. Pričamo o bilo kom državnom organu. Što bi značilo da svaki kriminalac... Nemojte da zaključujete, dozvolite da vam odgovorim. Vi ste vidi zapitni. Dakle... Hoćete da kažete da kriminalci nisu građani ove zemlje? Naravno da jesu. Pa znači on ima pravo... Ili vi mislite da nisu? Ili vi mislite da nisu? Ne, ja mislim da jesu. Pa eto, znači slažemo se. I on podnese zahtev i... I dobije podatak... Ne dobije, gospodine, ne dobije podatak. Ne dobije podatak. Nego vi donesete rešenje i kažete, gospodine, odbija se vaš zahtev. Iz ovog razloga predviđeni zakon. Pročitajte zakon, pa ćete vidjeti da ima gomila razloga... Problem je što to niste uradili, nego ste ignorisali. I što ona nije kriminalac, nego je novinar. I što Južna Vesna takođe nisu kriminalac, nego su novinar. Dakle, vi umesto da odbijete rešenjem, vi ste ignorisali. Onda je došla žalba povereniku. Pa je povernik vas zamolio i rekao, moli vas, navedite razloge zbog kojih smatrate, a po zakonu ste dužni da vedete, da te informacije ne treba da date javnosti. A
vi ste to ignorisali. I jedno i drugo je kažnje, prekršaj, ne zato što ja to kažem, nego zato što piše u zakonu Srbije. Je li bilo u redu? Je li to ima ve... Ne, samo pitanje. Eto, to je prekršaj. Da li to, o čemu ste vi sad pričali? Da. Neodgovaranje na, na zahtev. To je kažnje prekršaj. Okej, okay. Da li to ima veze sa nabavkom vozila? Naravno ima. Tražili su informaciju. Nešto pre nabavke vozila. Da li... Ama pitali ste me da li u cijelom slučaju? Da li je tu prekršao nešto? Pa otkud možemo da znamo kad neće da kažu? Kako mislite da znamo? Naravno, možda ima, možda nema. Upravo to treba da nam kažu. Šta ste slušali da govorimo sad vremena? Upravo to. Pa nisu, ćute čoveče. Ignorišu zahtev, umjesto da objasne kao što vi pokušavate lepo. Pa zar nisu objasnili, zar nije objašnjeno? Pa ma nisu rekli, a ne objasnili. Reč nisu rekli. Član 128 zakon o javnim nabavkama. Šta? Zar nije ispoštovano? Šta je ispoštovano? Član 128 šta? Zakon... Šta? Šta, recite mi šta je ispoštovano? Evo vas slučak iz zemlje. Evo, baš u tajnosti, evo kažete. Pa pazite, oni po tom kriterijumu... Član 127 koji sam... Dakle, zvatate, gospodine, poručim 100 cisterni viskija i pozovem se na član 128. Ama, dužan si da objasniš, čoveče, zašto je taj. Ali bi mogao da stavi po vašoj logici. Ajde, gospodine, po toj logici. Mora da objasni. Malo, samo malo, ajde, da se vratimo. Mora da objasni zašto je tajna. Ne može bilo šta da proglasi i dovoljno. Udari plavi pečat, kaže tajna i možete se slikati. Pa man posle. A našta bi to li? To je 19. vek. To nije prekršen zakon. Gospodine, evo, ja samo malo. Prekršen je samo neodgovaranje na zakon. Prekršen zakon o slobodnom pristupu informacijama od javnog značaja dva puta. Eto to. To nema veze sa nabavkom. Može samo, evo, Nemanja hoće. Niste pitali za nabavku, nego da li je prekršen zakon. Ja se ne bavim javnom. Tokom nabavke. Samo malo, gospodine, znači... Ajde, Nemanja, izvolite. Ja sam o tome govorio, evo, mogu i da ponovim, ako niste bili prisutni u to vreme. Član 128, o kome se ovde radi, koji je gospodin Miličković, državni sekretar, pomenuo u svojoj izjavi za medije. Između ostalog, on sadrži neko, on je rekao, to je po članu 128 sprovedena nabavka, član 128 govori o situacijama kada se ne primenjuje zakon, i tu se navode razne situacije, neke prekogranične saradnje, tako nešto, već ne mogu da se setim, i postoji jedna tačka, jedna jedina koja ovde može da dođe u obzir, tačka 5, koja, da ponovim, kaže da bi primena postupka javne nabavke dovela do otkrivanja informacija koje se smatraju ključnim za bezbednost. To je ono što bi mogao da bude, što bi mogao da bude hipotetički osnov da se ova nabavka sprovede na način kako je sprovedena. Zatim je potrebno da postoji zaključak odluka vlade u tom pogledu. Ono što, međutim, niko od nas, ne mogu da vam kažem, ne može niko od ljudi za ovim stolom ne može da vam kaže da li je ispoštovan zakon. Zato što niko od ljudi koji su za ovim stolom ne zna da li su postojale te ključne informacije za bezbednost i da li su one morale da se štite na ovaj način. To zna samo onaj ko je sprovodio nabavku. Da li je logično da se takve informacije koje su bitne, koje su, kažemo, od velikog značaja za rad službe, određena služba u policiji iznosu javnosti? Čujte, gospodine. Koja su vozila, kakva su vozila? Samo da zaključimo. Znači, pitanje je da li su postojali ti uslovi... Uslovi, znači, da li su ispoštovani? I to je i razlog zbog kojeg, ako ste pažljivo slušali, to je i razlog zbog čega sam ukazao da bi Državna revizorska institucija, između ostalo kao organ koji ima puno ovlašćenja u tom pogledu, trebalo da proveri tu nabavku. Ono što, međutim, pozivam i vas da razmislite, pošto govorite o tome da nabavke vozila koje su za sektor bezbednosti imaju takve osobine da ne treba niko da zna na koji način su sprovedene, šta je u specifikacijama i tako dalje. Ja vas molim da pogledate sami portal javnih nabavki i da na njemu pronađete, imate linkove i u ovom tekstu koji je kolega podelio, da na njemu pronađete linkove za tri nabavke, odnosno za dve nabavke. Jedna je sprovedena. Takođe su kupovana patrolna vozila i to za policiju.
Jedna je bila sprovedena po postupku iz člana 127, ovom koji sam nazvao kao polutajni, gde se zna da se nabavka sprovodi, ali nisu svi detalji saopšteni. Ta nabavka je poništena nakon rešenja Republičke komisije. I pogledajte, molim vas, nabavku, mislim da iz 2016. Za granična vozila, za vozila za graničnu policiju, koja ne samo da je sprovedena po otvorenom postupku, nego su sve... Sve, nemam pojma koje su vozila, uopšte me se ne tekne. Koje su specifične, u potpunosti, sve specifikacije navedene. Tako da, razmislite sami, ja neću da donosim nikakav sud, ali onaj ko tvrdi da je nešto tajno, na njemu je teret dokazivanja. I druga stvar, nikada, razmislite o tome, nikada ni za jednu nabavku nije tajno sve. Dakle, ako neko... I ovde je tajno sve. Jeste. Ovde je tajno, ovde nije ništa, nema dokumenta, razumete? Zašto niste pozvali nekoga od drugih ponuđača? Zašto niste doveli nekoga tu... Pazite, zašto niste doveli nekoga... Ne znam, zašto niste pozvali nekog iz MUP-a? Zašto niste pozvali... MUP je pozvan i rečeno nam je da će da dođu. Zašto niste pozvali... Možda ima nekoga iz MUP-a ovde, ja ne znam. Ima. Pa jeste, ja vam pričam kao građan, ja bavim se bezbednošću, ne bavim se politikom kao svi vi, jer očigledno je usmereno negde nekako politično. Izvinite, gospodine, sad stvarno, mislim, ovo je... Ajde, završi. Patrolnih vozila, rekli smo mu... Vi, gospodine kapitan, treba da znate. Vi treba da znate šta je sektor bezbednosti policije. Jesu čizme, nabavka čizama, to isto taj. Treba da. Šta se čizme? A nije baš to. Hvala vam puno, evo još Peđa ovaj. Moje ime je Predrag Vučetić i dolazim takođe iz sektora bezbednosti, odnosno radim za Ministarstvo unutrašnjih poslova. Ovo što, o čemu danas pričam ovde, što je, da kažem, kolega iz BIA, što je potencirao, pa tako ste se predstavili, tako? Ne. A iz DBA, dobro. Izvinjavam se. Očito je da kada Ministarstvo unutrašnjih poslova ili bilo koji organ u ovoj zemlji izbegava da dostavi informacije koje su od javnog značaja ili daje oprečne izjave u medijima, to izaziva sumnju da nešto nije urađeno kako treba. Konkretno u ovom slučaju ne bih se složio da nabavka ovih vozila treba da bude tajna, zato što prvo to nisu neobeležena vozila. Znači, nose oznaku policija, rotaciono svetla, tako da čisto sumnjam da bi bila upotrebljiva za praćenje, tajno praćenje bilo kog kriminalca. Ono što je... Pa pričamo danas o ovih 710 vozila koji su obeležena. Ono što je jako bitno, a što bih postavio pitanje gospodinu Šabiću, maločas je napomenuo prema Zakonu o tajnosti podataka, vrlo je aktuelno sada to pitanje sertifikata i rukovodca tajnim podacima. Nama je tek sad ovih dana data ta izjava da potpišemo svi da ćemo postupati u skladu sa zakonom za informacije koje nose oznaku interno. A znamo da postoji još tri stepena tajnosti, poverljivo, strogo poverljivo i državna tajna. Zbog toga što ne postoje lica u Ministarstvu unutrašnjih poslova ili je vrlo mali broj onih koji imaju te sertifikate, ako ih uopšte imaju, ili neka pismena ovlašćenja, zašto u tom smislu nisu preduzeti koraci u smislu podnošenja prekršajnih ili krivičnih prijava prema odgovornim licima, odnosno onima koji rukuju takvim podacima i koji su dužni da ih dostavljaju? To je naravno jako važno pitanje i da se i ja složim malo pre sa nekim sagledom. Naravno da ponovo naglasim, naravno da postoje informacije koje moraju da budu poverljive, naravno da postoje informacije koje moraju biti uskraćene ne samo kriminalcima, nego uskraćene čak i najpoštenijim građanima, jer jednostavno nekakav legitiman interes države to u realnom vremenu nalaže. Nije to sporno. Upravo zato smo, i to je bar bio razlog zbog koga je donet zakon o tajnosti podataka. Ja spadam u oštre kritičare tog zakona, donetog sad pre više godina, i u vreme kada donošen govorio sam da je loš, da je nefunkcionalan, da neće obezbediti ciljeve koje bi trebao da nam obezbedi, i nije mi nimalo drago što se to pokazalo. I vi jeste u pravu, u jako važnim strukturama.
jako važnim državnim strukturama koje, dakle, po logici svog posla vrlo često postupaju s informacijama koje su poverljive, čak i veoma poverljive, dakle, najviše stepena poverljivosti, mi imamo beznačajno mali broj sertifikovanih ljudi. Postoje kompletne strukture koje funkcionišu, koje barataju tajnim podacima gde nemate uopšte ni jednog jedinog sertifikovanog čoveka. Dakle, ja sam na tu priču upozoravao i Ministarstvo pravde koje po zakonu formalno vrši nadzor nad primjenom zakona i tužilaštvo. I iz ostale su bilo kakve reakcije. Vi imate situaciju, dakle, da je jedan državni organ, na primjer, godinama, 8 godina, u kontinuitetu postupa sa razno raznim poverljivim informacijama, koji ili sam klasifikuje ili pribavlja od drugih organa, a da nema ni jedno jedino lice koje ima sertifikat u sobstvenoj strukturi. Što znači da praktično 8 godina vrši kažnjive prekršaje, čak i krivična djela iz utvrđeno tom zakonu. Ali to je tako. Ja, dakle, ne mogu da vam odgovorim jer nemam ni ovlašćenja ni nadležnosti. Ono što je povjerenik mogao da uradi, to je, dakle, da sam sebe i svoje ljude izložio najrigoroznijoj bezbednosnoj proveri upravo zato da bismo imali legalitet i legitimitet da pristupamo tim podacima. Ali ponavljam, potpuno vaša opaska i pitanje su u pravu. Bukvalno je krajnje zabrinjavajući odnos države prema primjeni zakona o tajnosti podataka. Hvala, gospodine Šabiću. Da li ima još neko pitanje? Pošto smo završili tačno raspravu, teo bih da vam se zahvalim na strpljenju i na učestvovanju u diskusiji. Sve ove materijale možete naći i na sajtu kasnije, tako da hvala vam puno još jednom. E da, još jedna informacija. I sledećeg utorka imamo skup. Skup se bavi temom nespojivih delatnosti sa policijskom profesijom. Znači, radili smo istraživanje, pa eto, pozvani ste da dođete i da se javite. Hvala vam puno. Da li je sekretar? Da li je, sekretar prijavi, Darko Blažić.